Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli. Moje ime je Milica Marković, a vi pratite novo izdanje emisije Gde počinje krug. Moj večerašnji gost je muzičar i pravnik, a za sebe kaže i da je filozof. Sa svojim drugarima osnovao je bend iz ljubavi prema muzici, a onda kada su videli reakcije publike, nastavili su da se bave ovim poslom sa još većom posvećenošću. Moj gost veruje u njihov uspeh, a smatra da do njega mogu doći velikim trudom i rock'n'roll načinom života. Moje ime je Mihajlo Aleksandar Andrić, prvi. Vokal sam u bendu. Idejni tvorac ovog skupa, brate, nemanog. Došli su petovi ljudi sa totalno različitim mozgom i totalno različitim muzikama koje slušaju. I sad svako svira svoje da bi nastalo naše. Konkretno, ja sam Arči. I evo, čuli ste i videli ko je moj večerašnji gost, a bolje ćete ga upoznati u nastavku emisije, Mihajlo Andrić, vokal benda PPT. Zdravo, dobrodošao. Ćao, bolje uznaš. Prirodno pravo i tečurke je pun naziv benda u kome sviraš i kom zapravo pevaš. PPT, da, tako je. PPT. Rekla sam, pričali smo zapravo malo pre frontman, jedan od frontmana, ali ti znači to da te nazovu ovako ili onako, ili vi ne patite od tih naziva? To je za bendove koji imaju više od jednog vokala jako čudno pitanje, jer mi smo rap core, to znači da rapujemo uglavnom, to podrazumava više vokala, može jedan, ali u našem slučaju su dva, a pitanje je, razumeš, ko bi bio frontman, recimo Bad Copija ili... Da, teško odlučiti. Da, tako da smo, to je u suštini uloga, onaj koji je ispred benda, a to smo oba vokala, koji nose show, u stvari, dvojica ljudi. Pričat ćemo naravno i o tome šta je to što vi svirate i kakva je to muzika i kakav je to bend, ali za sam početak da malo tebe bolje upoznamo i da vidimo kako se ti to osjećaš ovih dana. Kako si, Mihajlo? E, pod adrenalinom nekim konstantom. Zašto? Sad smo imali svirku u subotu i to me držalo, pa sad evo i s tobom i konstantno sam u nekom gasu, samo idem napred nešto. A to je dobro. I da, sem kad treba legne da spavam, onda sam zbunio više, sad ne mogu da spavam, ali sam nervozan u konstantu, razumeš. Ali to me drže živim sve vreme, znači ako mi pitaš kako sam, odgovorio bi ti živ sam u stvari. I to je dobro, ta akcija cijela i čini taj negdje vaš način života. A interesuje me kako ti je i ovdje kod nas u Studenjaku i kada generalno pomisliš na Studenjak, na što te asocira? Pa šta znam, ovdje kod vas je jako fino, a što se tiče Studenjaka, pa studentski dani mislim, ali ja sam više provodio oko svog faksa nego ovdje. Ovdje sam izbjegao, pošto ovdje idu ljudi u čoporima i onda te pokupe. I ovdje uče. Uče, a ble, u stvari. A ti si vredan. Pa bio sam. Moje učenje se sastojalo iz toga da se zaključam u kuću 20 dana i ne idem sa telefona. To je jedini način da ne reagujem na ljude, jer svako večer, nažalost, imam poziv da odem negdje. Da, i teško odbiti. Teško mi reći ne da. Da. Student si prava, pred kraj si fakultet relativno, tako. Kako su izgledali tvoji dosadašnji studentski dan, jer sad verovatno to više nije redovan fakultet. Nije, da. Sad je drugačiji način života, ali kada si počinjao, ali je to neki najlepši period, ljudi kažu to, neki kažu srednja škola. Pa pazi, srednja škola je zbog te neke porodične priče bila najlepša. Ti dođeš ujutru, uvijek vidiš iste te ljude i oni te držaju kroz srednju školu, iako srednja škola najdosadniji period možda što se tiče učenja. Da. E sad, pravni fakultet ti nudi tu mogućnost da ne odiš nikad na predavanje, da se pojaviš jednom nedelju na vežbama i da prvi put u suštini vidiš profesora kad izađeš na ispit. Tako da ti ne moraš nikad budući na fakultetu, što ti daje maksimalnu slobodu da radiš šta hoćeš. Tako da, što se tiče vremena, studentski dani su mi bili slobode. I sad su i danas, mislim, absolvent sam, ali sad nemam predavanja, recimo, nikakvih, ali nema mnogo razlike u odnosu na ranije. A reci mi, kada si zavoleo muziku i da li je to počelo u tom nekom periodu kasnijem, tim školskim, studentskim danima ili si od malena u toj priči? Pa, volao sam muziku uvek, mislim, to je sad pitanje kao dete osjećaš jednostavno da ti nešto prija ili ne.
samo što je meni bavljenje muzikom došlo kasnije. A da sam je slušao, slušao sam i uvek. Sad je bilo, put me je naveo na to da otkrijem neke druge muzike. A kako? Pazi, bitni su ljudi oko tebe, koje je društvo. I ti na početku imaš ekipe koje se čoporativno drže istih tripova, istih razmišljanja. Šta radi jedan, to radi drugi, tako da ti u osnovnoj školi ne možeš mnogo da pobegneš od toga. Šta je jedan dečak i drugi je dečak, svi volimo fudbal, igramo fudbal, svi volimo jednog fudbalera, volimo fudbalera i tako. Tako kad krene, da, kad krene odvajanje to malo, kreneš da otkrivaš i nove muzike. I ja i dan danas otkrivam nove muzike, kako sazrivam sve više sazrivam. A svi su taj termin nove muzike, šta to znači? Pa, da, što je najjače i nove pravce. I dan danas ja čujem nešto što nisam, na primjer, neko mi pusti sad elektroniku koja je meni totalno strana i meni se to svidi. Ali daš priliku, znači svakoj muzici koja ti je dobra na slušanje? Svakoj muzici, na slušanje, da. I često uzmem, kad mi neko nešto preporuči, skinem diskografiju recimo toga i sednem da oslušam, dajem priliku da mi se nešto svidi. I sedim recimo i čitam i ako mi zapadne zvuk, a postoji taj trenutak da ti tačno melodija uđe u uvo i kao, ovo može. Mm-hmm. Onda zapamtiš pesmu, pa preko te pesme sledeću i zavoliš bend na kraju. A kada si prvi put pustio glas javno? Je li to bilo kad si bio klinec pred porodičnom nekom atmosferom, odnosno u porodičnom društvu ili u kraju? Pa pazi, ja sam uvijek volio da budem u centru pažnje. Uvijek to tako dođe. Da, pa rodiš se kao neki egomanija koji konstantno... Onda bolje da imaš ovakav posao, svakako. Jeste, da, to ti omogućava, znaš, da se popneš na binu dva metra iznad svih i da budeš kao, sad si ti bog. Da, i to ti jednom mesečno si ti bog. I napuniš se tom energijom. Ovako čekaš tu priliku. Ne, ali ko klinac, nisam samo ja želeo da budem u centru pažnje, nego su mi moji roditelji gurali, znači... Nisam puštao glas pevanjem, nego recitacijama. Bio sam na svakoj priredbi, onaj najmanji klinac koji izađe i čita, razumeš, ili recituje i tako. To sam volao se guram, a i na svakoj porodičnoj zabavi, slavi, bilo šta, gurnu me ispred svih. Mihajlo je naučio nešto novo, kao evo, i onda svi super u tebe, a to nekad mi je prijalo, a nekad i ne. Da, kad je previše, ali da. Publike, da. A kada si ovakav način eksponiranja... Ovakav način... Pa, znaš kako, mi smo dosta dugo imali benda koji je radio samo radi To su Sex Pigeons? Tako je, Sex Pigeons. To je bio, mislim, početak u jednom jedriličarskom klubu koji je imao svoju prostoriju. To ste bili klinci, ili tako? Mladi? Pa da, u srednjoj školi. I onda smo prešli na fakultete. Zamenili su se članovi i ta priča je nekako, ali nikad se mi nismo trudili, evo da ti kažem sad, mi smo hteli da idemo ka napred, mi smo se zezali, pa su krenuli da nas zovu, pa kao imaš bend, ajde da sviramo, ajde to i onda je napredo... Znači nije planski nastajalo? Ne, i prvi nastup smo imali kao i svi bendovi u Dangubi. Aha. I to tako me jela trema, ne mogu da ti objasnim. Postoji to negdje da se vidi? Ne, nažalost, ja mislim da ne postoji snimci, hvala Bogu. Ne znam ni šta, potpuno ne znam šta sam pričao, a drugo ne znam šta sam pevao. Dva teksta su mi se pomešala sigurno. Problem je, mnogo te vozi adrenalin. Baš pretjesno. I kad si klinac nekako se mnogo više ložiš, onako To meni nije, to meni nije prošlo, male razlike između mene kao klinca i kao... I dalje se ložiš. Da, se loži maksimalno, Bini. Dobro. Moraš da kupiš ljude, nekako. Ti moraš čoveku u publici, ako se ti ne ložiš dovoljno, onda se neće ni on izložiti. Jeste. Ti imaš zadatak da ga podigneš na noge. A jel ste počeli tu vrstu muzike koja nije mainstream, složit ćeš se, znaš, niste počeli nikakve narodnjake, niste počeli nikakve, čak ni popa, ili neku blažu varijantu, jel to bilo iz nekog kao bunta, sad smo mi onako opasni momci, radimo nešto drugačije, govorimo o nekom stanju, o situaciji, pevamo o takvim stvarima, eksplicitni smo u izražavanju. Što se tiče mene, ja sam uvijek bio bunt prema svemu, konstantni. Da, želao sam šta god da mi ponude da uradim obrnuto. To je malo inačenje neko, tako da to možda se poveže s time, ali nije tako nastalo suštinski. Nastalo je pre svega što su to pet različitih ljudi,
donale pet različitih muzika, svojih. I onda, recimo, gitarista nam je bio blues gitarista, što nema veze s ovim što sad sviramo, ali kad se sve to spojilo, pogotovo naši vokali, jer mi nismo, ja bar nisam mnogo vokalno sposoban, i onda smo repovali, što nam je bolje išlo, definitivno, i nastoje rap core, mislim, koji se i danas bavimo. Da, a jel ste imali neku kao određenu ideju s kojom, ste, dobro, rekao si da je bilo spontano, ali kad ste se oformili, šta sviramo? Konačno. Kako znamo šta je sa svim tim zvucima? Mislim da je vremenom nastajanja pesama nastao naš pravac. Ti dobiješ osnovne karakteristike što više stvaraš pesama. I onda ti možeš sad da prepoznaš, to jest, ajde, kažem, kad objavimo album, pa još malo posle, da ćeš ti tačno znati koji je to zvuk PPT. I to bi trebalo da prenesemo na publiku, da oni kažu, e, ovo je, to je PPT. Da. I taj još, naravno, najveći, najveći plus bi nam bio da neko kaže, ovaj band posjeća na PPT ovaj zvuk. Znaš, to je već... Onda vas baš prepoznaju. Nivo iznad, da. A šta misliš, Mihajlo, može li se muzika stavljati u kalup? Je li to dobro kad te totalno onako svrste u nešto ili volite vi da neke primese uvek ubacujete u vaš zvuk? Pa ne bi trebalo ništa da staviš u kalup što se tiče umetnosti. Uvijek treba da imaš priliku da iznenadiš nekog. Da pokažeš šta još možeš. Dobro je, i mi imamo recimo tipa 10 pesama koje su baš naš fazon, a imamo recimo jednu blues pesmu, ortako iz Belegiša, Bebo nemoj da ideš u Belegiš, to je kod njega, koja je totalno različita recimo odnosu na ostale pesme. Imamo punk pesmu, Čovjek i država, dajemo sebi priliku i ostavljamo prostora da uvek može da postoji još nešto. Recimo, uradili smo cover od benda nekog iz Rijeke, Istočni izlaz se zove, iz 1981, bio iz 1981 potpuno nepoznat bend, zbog devojaka, jel, one dolaze na svirke i onda moraju da čuju nešto što je kupuje. Ta se pesma zove Ti se meni tako sviđaš, i ljubavna je, nije baš naš fazon, zašto smo mi divljaci, i onda je to prilika da žene stanu u prvi red i zađuskaju i to je njihov moment. A znači moraš negdje malo da kupiš i svoju publiku, jel da? Moraš, jel, eto, standardnu publiku ćemo kupovati našim stvarima. Nekog bluzera ćemo kupiti sa tom Nemoj da ideš u Belegiš. Devojke ćemo kupiti sa Ti se meni tako sviđaš, razumeš? Moraš. A to nisu neki velike kompromisi, to nisu neke stvari, znači vi ne izlazite previše iz okvira, ali tako? Ne biste otišli totalno u komercijalno, ostajemo mi. Ne, to nikad. To se teško dešava. Da, mogli bi i sve naš, u stvari, sklop je zasnovan na zezanju, tako da i da zapevam narodnjak na bini, to bi shvatili kao šala neka, evo ga prešao je. Gotovo, prodao se. Platili su ga. A reci mi, kako te devojke, sad moram da ubacimo o pitanje, reaguju na vašim tim nekim nastupima, kako... Pa, i dalje ono važi što je ranije bilo kao, znaš, rock muzičar i ta vrsta generalno muzičara su uvek fatalni po devojke. Pa meni se čini da su svi umetnici fatalni po devojke. Bilo kom žanru da se bave i da devojke vole umetnike i da vole, naravno, loše momke, da se na njih malo više lože, a da se posle inteligencijom odluče za one pametnije tokom života, što je što je okej, da za one bolje, jednostavno. Ali vole na svirkama devojke da nas vide, učestvuju. Eto, sad sam ti navio primjer gdje je to njihov, čak imaju svoj momenat. Moramo i na njih da pazimo. Naravno, ali ipak je dobar deo vas, publike da. Dolazi, vole da nas vide na sceni. Da. A što je ono što ti privatno voliš da slušaš? Pa, to je široko pitanje. Mogu da ti kažem da sam čuo mnogo muzike, a da je to u stvari 0,01% muzike što postoji. Da. Pa volim da slušam, ne znam, mogu bendovati, navedem, počeo sam recimo Peppersa, Doorsa, pa sam posle prešao, evo, poslednje što sam čuo, recimo, dobro je novi album Nika Cave-a i novi album Peppersa koji, za razliku od prošlog, nisu podbacili. Recimo, dok učim, sviram, dok slušam
Chopina, a dok idem kroz grad slušam Iggy Popa, jer mi je to me toliko radi da onda ja sam najjači na ulici. To je bitno pristup i onda uletim na faks, razbijem vrata i kao dobrodošao si. I onda desetke pljušt. Da, pljušt izbacivanja s faksa koji izađe, ma imam šta ti. Aha, tako reaguje. Dobro, ali bitno da si tako delao što sam uveren. A u čemu vi nalazite inspiraciju za pesme i koji ih piše? Što se tiče tekstova, Davor i ja drugi vokal sve radimo, a što se tiče muzike, ona nastaje, sve nastaje na probi. To sam da htjela da pitam, da. Mi smo bend koji nije jedan od onih bendova kao, napisao sam nešto kao muzički, mi pošle je gitarista, pa napiši tekst na to, pa dajde probamo na to na probi, ne. Bitan je taj trenutak, jer to je trenutak gdje svi učestvuju i gdje se skapiraju i pravi se krug. Taj muzički gdje su ostvarili svako svoj moment inspiracije. I onda nama su i tekstovi ostali na tom nivou, nekad ih mi doradimo, a nekad i ostanu na tom minimalističkom nivou, zato što su nastali iz improvizacije, iz freestyla. Da. I onda ostane i pesma se zadrži na tome. Kako se takav način, da kažem, zapamti? Sad ja se možda loše izražavam, ali kako to kad tako spontano nastane, misliš kako zapamtimo, ponovite? Da. Pa ja mislim, evo iskreno ti kažem, imamo možda 15 do 20 pesama koje imamo trenutno da znamo da sviramo i koje nam nisu nestale, ali jedno 157 je otišlo u vazduh. Tako, da. Jer što god da ne stimimo, bilo je mnogo, mi letimo u studiju, krenemo da radimo i krene ova inspiracija svima. I kao dobro, okej, ja zapamti to ovo, krećemo sljedeću, opet sve, to je super. I tako pet pesama i na kraju krenemo da vežbamo nešto staro, tih pet pesama, kao setit ćemo se. Mm-hmm. Nikad se nismo setili. Da. Ali od svega toga ostane dosta dobrog, jel' tako? Tako je, ali imamo i ono četiri albuma neobjavljena koje ne postoje, mislim, koje su otišli u vazduh. A kada će to biti? Imamo, mislim, na... Kada će se to skupiti? Po ovaj prvi album, kao... Znači, vi će biste već spremni za narednih 5 godina. Tako je, da, imamo ovaj, tih 15 stvari bez, u nedostatku volje i smisla se zove album, mm-hmm. Što dobro opisuje naš pristup radu. Nismo imali volje, nismo smisla imali, ali evo, kroz svaku emisiju, radio emisiju, svirku, dajemo sve više volje i smisla, ja mislim, samom albumu, ali pravo da ti kažem, ne vjerujem da ćemo izdati album. Mm-hmm. Zato što više danas nije unosno uopšte izdavati albume. Pod prvo preskupo je, a pod drugo ljudi nikad ne obrate pažnju bukvalno na album, nego na single i spot. Iako su, ovo je vreme spotova. Mm-hmm. I ne mogu da kažem da su pristupačni, ali ovaj, svi snimaju spotove. Ma što sam htjela te pitam, evo u nastavku ove teme, koliko je danas isplativo ulagati u dobre spotove? Ljudi, kao što si rekao, baš vole da vide dobru priču iza pesme, u ne znam, dobre i kvalitetne instrumente, opremu i sve to. Koliko ti naš ulažeš da bi ti se negde vratilo kroz tu reakciju publike? Na primjer, eto, video spotove. Da, pa mnogo ti zavisi od toga kako će te vidjeti prvi utisak. Recimo, mi smo sad izbacivali prvi spot, pa oni te gledaju kroz to kakav si. Mi smo zato i se trudili da taj spot ostane i malo i klasičan rok, mm-hmm. malo i dime i šale, ovaj, dime i tuče i svirke i svega, da opiše nas. I kad to čovjek gleda, oko mu ostaje na spotu ako je dobar. Mm-hmm. Mora da bude dobar ili pesma ili spot, nešto od ta dva. Kad se oba sklope, onda će sigurno da odgleda. Bitno je također i da ima priču spot. Mislim, trebalo bi da ima, jer onda je čovjek nekako sebi u glavi dužan da ostane od početka do kraja, da vidi šta će se to desiti. Mm-hmm. I koji je smisao te muzike, mm-hmm. ili spot. Tako da treba ulagati, treba što bolje stvari, treba ulagati u studijsko snimanje muzike. Ne da to, mislim, nema svako, ali kroz svirke se skupi, pa se snimaju ljudi po studijima dobrim, jer bolje zvuči jednostavno. Mm-hmm. Za spotove treba snimati dobre spotove da bi bolje izgledalo čovjeku i privlačilo publiku. Jest, i onda tebi posle publika dolazi na svirke i oni ti daju pare. To je, mislim, krug. Krug koji se vrti, da, zato i pitam. A šta ti to slabo radiš? Slabo bijem, slabo sam ubijem. Pa, znaš, to smo uli žargonski onako, to je čak ironično kao slabo, a
ima i tu priču da ako me majka pita šta ti to slabo radiš, ja ću reći ja sam protivnik toga, znaš, to nije ironija, nego slabo pijem, slabo sam ubijen, nisam, razumiješ. E, ovo je uvertira u slabo pesmu koju ste upravo pomenuo, spot koji ste izdali. A se slažeš da malo da čujemo? Da, naravno, ajde. Uvijek. Koliko, čime su sve protkani vaše tekstove? Čuli smo ovakvu vrstu pesme. Sigurno ima neki koji su negdje društveno angažovani. Bavite se nekim temama koje su oko nas, pa negdje ljubavlju, verovatno. Da, ima i toga, ima i toga. Nema baš kao sad da smo mi neki bunt protiv vlasti, ili tako. Imamo i tu pesmu neku, ali... Ali nekim smo, socijalnim temama. Oj, da. Ne mora politički. Ima dosta. Sad je pisao nekim... bloger, kritiku o nama da mi imamo dosta te ironije u tekstovima, da se mi u stvari ironično gledamo na samu muziku, a i takvi su nam i tekstovi. Ima društvenih tema, ima ljubavi, trudimo se da to bude svačija priča, ne samo naša. Da, normalno. Tako ćete negdje kraju krajeva da privolite ljude. Pa jeste, na svirkama je nama porodična atmosfera, to ti familija, da, znaju se i samo se širi. I onda ti utičeš na njih da, u stvari, to je jedan ogroman bend, ni to publika i mi često kažemo vi ste naš bend. Oni učestvuju koliko i mi. Ali bit će u nekom momentu valjda toliko velika publika da ne možete budete baš onako u jednom prostoru, a? Da, idete ka tome. Iskreno volao bi da dođe da dođu veće stvari i veće koncepti, ali nikad neću propustiti da kažem nekom liku publici nešto, poručim i da se on osjeti kao deo nas. A gde sve nastupate i gde sanjaš da nastupate? Pa, nastupamo po beogradskim klubovima uglavnom i to je tačno bila jedna skala koja je isto kao gore, što sam ti rekao, prva svirka Tangupa kao i svako. I onda polako, prvo su gdje su nas zvali i ostali da sviramo, a onda smo mi krenuli sami da već su nas zovu klubovi, a ne bendovi da sviramo, znači zato što dovodimo ljude. I zato što su čuli za nas, a sanjam da volao bi da sviram... U kom festivalu, je? Pa, nemam pojma, volao bi na Woodstocku da sviram, iskreno, ali pošto je to malo moguće... A što tako? Pa, ta znam, ima Prnjavorstok, ja mislim, se zove festival, koji je igra reči na to, sviramo tamo sljedeće godine, tako da je to kao naš Woodstock. Ali volio bi da sviram, šta znam, Exit je uvijek želja najveća muzičara u svakog u Srbiji, da dođe na svoj domaći festival, koji je u stvari svjetski festival. I da tamo ne sviraš u stvari i tu krećeš od... najmanje bine, pa prelaziš na fusion stage, pa na kraju završaš na main stage-u ako si veliki. Da. I onda te sluša. A za to je već potrebno i godine i rad. Sigurno. Da.
A reci mi koliko su generalno nastupi bitni i cijela ta promocija kada se baviš muzikom koja nije ono mainstream, koja ne iskače iz frižidera svaki dan. Tako je, tako je. Bitan je jako nastup da te vide ljudi, da daješ sve od sebe na nastupu. Ili ti ako imaš sat vremena da radiš nešto, daj sve od sebe, da vide oni, da ti daješ zbog njih, ti nastupaš. Mislim, nastupamo i zbog sebe, ali prevashodno to je publika koja je došla i mi nastupamo zbog njih. A marketing sad, ja mislim da je lakši nego ranije, ali ima dosta lakši put preko medija, socijalnih mreža. Aha, društvene mreže, da. Tako je, ti možeš tu da budeš informisan, da se pratite i povezujete ljudi između sebe i da promovišeš sebe, ali opet, da bi se probio, potrebno ti je televizija, da. Potrebno ti je radio, da, to je moment kada oni čuju za tebe, ti si već na korak ka nečem većem. U vreme kada se danas muzika propagira na tim nekim raznim muzičkim, televizijskim takmičenjima, gde se najčešće peva folk muzika, pop muzika, otprilike je tako i to ono što nam je najviše servirano, kako da nađu prostor za sebe u tom nekom smislu ili se ne usuđuju neki muzičari koji se bave nekom alternativnijom muzikom? Uglavnom se ne usuđuju da se s njima tamo pojave i da se takmiče ravnopravno. Jer znaju da su manje šanse. Da, da, ali to je veća praksa to kod nas da se takmičemo alternativni bendovi između sebe. Ovo, oni se takmiču, mislim, Zvezde Granda ili Pinko Zvezde i to, tako se oni takmičuju između sebe, oni ovako na otvorenom nemaju takmičenje između sebe. Kao što imate to, vi. To je zbog para, mi se takmičujemo za slavu između sebe kao bendom. A kako se ono tu bira šta u životu, da li ostaješ veran da li, svojim principima koji je, ili... Koji je put? Pa, koji je put? Pa zavisi od čoveka, znaš, svako ima sigurno... svako ima milion puteva, ali što se tiče toga dva puta. Ti uvijek imaš to da se prodaš i da uzmeš pare zato što hoćeš da obezbediš sebi egzistenciju. Tako je. Ali na taj način gubiš poštovanje. Uh-huh. I zato su uvijek ti logični i česti putevi umetnika da na kraju u stvari odu u propast, jer država ne podržava ono što je u stvari najbolje, a to je umetnost koje mnogo ima, nego radi na kiču i šundu da podigne, jer je to, nažalost, mi jesmo građansko društvo, ali smo jako slabo građansko društvo, slabo baš. I negdje se kod nas i najviše prodaje taj neki kič i šund i ljudi koji, čak i intelektualci danas nekako pogledaju takve stvari. Znači negdje od svog posla i svojih muka beže tako što se okupiraju takvim sadržajem. Tako je, pa da, gledaju intelektualci i Velikog brata i parove i sve. Prodaju im neke te najniže strasti. Koje kao uhvati za oko čoveka i onda je pitanje kako to ima toliko pregleda tako što neko ostavi kanal, jednostavno i on ide. Ali iz toga ti ne možeš ništa saznati, ništa ti to ne može doneti dublje od tog, nego od tog trenutnog užitka. Ne ostavlja... Gola devojka na televiziji, mislim, imate internet, ono, možete to da vidite i tamo, razumeš, ali to je jedna predstava, konstantna kiča, šunda, golotinje, niskog morala i sve to, ali bitno je da postoji frakcija koja se buni. A i opet je povezano, dok god postoji kič i šund, imat ćemo protiv čega da se bunimo. Tako da ja njih podržavam, samo vi. Izazivaju vas. Da. Pa mora da postoji, da bi imao protiv čega da se pobuniš, moraš da postoji nešto protiv čega možeš da se buniš. Da je postala pobuna. Znači, pobunjen čovjek kaže ne i to je to. Da, to si dobro rekao. Koliko se od ove nekomercijalne muzike može živjeti u Srbiji? To smo pričali, da to je dobro je to pitanje. Neki bendovi su se ustalili, razumeš, još 80-ih. I oni su stvarno najveće face koji imaju svoje studije i koji ostaju. I dalje oni čak rokaju kao što su nekada. Da, naravno, nisu opali muzički uopšte. Možda izdaju neki loši album nego što su izdali 1982. Ali i dalje... Imaju tu publiku. Tako je, i održavaju, mislim... Ne može se ti porediti sa Bajaginom publikom. Ona je večna. Ne može se porediti sa Čorbinom publikom. Ona je večna. I oni će uvijek imati par od toga, ali oni su to zaslužili godinama rada. E sad, što se tiče ovih mladih,
čeka nas put jak i treba se povezivati između sebe što se tiče mladih bendova, da stvaramo što više prilika da bi mogli u budućnosti da živimo od toga. Ti možeš da živiš od toga ako se potpuno posvetiš tome. Mm-hmm. Znači, ne može ili ili. To ti nije kao vikendaški posao. Nije moleraj, nego moraš da ideš svaki dan i svaku svoju misao da uložiš u to da uspeš. I bude na kraju tako stvarno. Šta god poželiš, bukvalno se svemir pozitivno uroti, ti ispuni tu želju. Ako tako pristupiš, možeš da zarađuješ u muziki. Znači, ideš kroz Srbiju konstanto, praviš krugove i po okolnim državama i zarađuješ. Veruješ u to? Ja verujem u to, ali to nije izuzetno, to nisu izuzetne pare, a ljudi streme ka izuzetnim parama, 100% ljudi streme izuzetnom novcu, a 5% ljudi ga ima, to jest. Da. A koji su tebi negde od tih mladih bendova, kolega koje poznaš ili ne poznaš, zanimljivi, interesanti, ne mora bude ista vrsta muzike, naši neki bendovi koji se onako lepo probijaju? Pa evo, dva bih spomenuo. Sad smo nastupali subotu sa Vizeljom, oni su beogradski sastav sačinjen, oni su malo mlađi kolege, zovemo ih arhi neprijatelji naši, zato što smo konstantno u nekom disu, što bi rekli reperi. Sjajni su, sjajno sviraju, pokidali su s nama svirku u subotu i preporučuje bi svakog da slušaju, baš su catchy, onako zarazni. I Butch Cassidy, oni su izbacili album pre tipa 4-5 dana, oni su pančevački sastav koji je jako dobar, jako dobri tekstove imaju, na koje treba obratiti pažnju, izgledaju kao neki početci Arctic Monkeysa. Tako da to su to neka dva benda koje bi sad na keca biti spomenula. A reci mi, koju bi ti vašu pesmu izdvojio kao tebi najdražu? Pa ne bih znao da ti kažu, sve su mi dragi, ali evo, pošto izlazi sledeća, Ludak, tu bi izdvojio. To je pošto mi je to neki tekst koji je pokrenut od strane benda koji ja volim, Gorana Bareta i Majki. Sa pesmom Ja sam budućnost, mi smo mu odgovorili sa Ja sam ludak iz ludnice, što je karakteristično za nas. I tako da mi je to jedan od najdražih tekstova. Favorit. Da, i pesma. A kada će album? Pa, sve ukupno, ne znam da će izaći kao 15 pesama. Zapravo, da, kada ćemo početi dalje sa... Da, i će postojati to, to su u stvari 4 pesme kao jedno, to su mini albumi i tako se više isplati. Da, to si već pomenuo. Izbacuješ spotove i to se na kraju sabere, izbaciš zajedno, to nazoveš EP i onda ti to kao mali albumčić. Ali počeli ste? Radiš periodično, da, pa evo sad... Sad se dovršava drugi spot, u decembru ulazimo u studio da radimo treću pesmu, četvrtu pesmu. Pa dobro, vrijedni ste. Čekamo proleće da snimamo još spotova. A kako si rekao da se zove album, da bi se zvao? U nedostatku volje i smisla. A vi sve obrnuto trenutno. Pa, ukrenuli smo se. Mi bi i dalje tamo bili u studiju na kauču i pričali ovo, ali pokrenuli smo s ljudi. Koji vas čekaju. Pokazali su nam da su stvari ostvarive, da su bliske, nisu to neke toliko daleke stvari. Sve da. Posle prvog spota je toliko bilo nekih poziva i pozitivnih reakcija i nove publike i svega, da nisam mogao da verujem, a to smo radili za nas. Da. Nismo radili da se proslavimo, znaš. Da. Mislim, ne ureće smo sad slavni, ali... Imate ljudi koji vas pravi. Tako je, ali smo dobili ideju da slava može da bude dostignuto. Da. Kad sam već kod umetnosti, kroz cijel razgovor, ti počeo si, to si mi rekao pred emisiju, i da pišeš, tačnije to te zanimalo od uvek, sad kreću neki novi projekti, ćeš da kažeš o čemu se radi. Tako je, pa došli smo na ideju da pravimo predstave, zato što su devojke sa fakulteta za medije i komunikacije su nas zvali da glumimo dosta kod njih. I onda sam ja i glumio u dve, tri predstave. Jedna je bila humanitarnog karaktera, a druga je bila za neki njen ispit. Njihov ispit, pardon. I onda smo se povezao s tim devojkama i hoće da radi, ali sad na ozbiljnijem nivou, baš hoće radi predstave s koje imaju jak scenario i naručen mi je scenario da pišem koji je
sad malo je eksplicitno čekajući Makroa, koji će biti u stvari igra reči na čekajući Godoa od Beketa, koji je malo modernizovan u stvari, stavljen u savremeno doba. Sa dva travestita koji čekaju dođe njihov makro, za razliku od Beketa gde dva obična čoveka čekaju Godoa koji je verovatno bog ili su oni u paklu ili jaka pitanja koje mogu da se provuku kroz svako delo, pa mi je ovo delo baš zapalo za oko, a i ja sam veliki ljubitelj apsurda i to celo teatra apsurda, nerešivih pitanja, šta sam, ko sam, nisam ništa, posle mene ostaće prašina, razumeš? I eto, to ću pisati, a inače sam ranije pisao priče i pesme. Mm-hmm. Pa, u suštini, ja sam počeo kao pesnik, pre benda ja sam pisao samo pesme. I onda su se ti tekstovi zadržali, nešto smo uzeli, a nešto sam ostavio za sebe. Obavezat ćeš nas kad bude bila ta predstava da... Obavezno, da, očekujem vašu, vaše oko da oceni moje ove reči. Da, zanimljivo svakako, znači imate u raznim granama umetnosti. Sve što mi ponudi, ništa ne odbijam što se tiče umetnosti, toliko me to ispuni. I rekao sam ti ranije, ne znam, kažem ne, ali ovome ni da se zatvorim u kuću i zaključam, ne bi znao da kažem ne. Mm-hmm. Jer sve idem ka tome da čekiram još nešto, razumeš? Ove godine sam i glumio u predstavama, izbacili smo spot, snimali pesme, bili na radiju, televiziji. Sve mi se to nekako dešava za godinu dana i onda ja samo dođem kući, čekiram i legnem da spavam. To je dobro. I kao šta će se desiti sutra. Raduješ se nečem novom. Tako je, tako. Ali to je zapravo i dobra poruka. A koje ti neko najdragocenije iskustvo koje pamtiš, a koje ti možda donelo čak i ovaj posao, ovo bavljenje muzikom, uh-huh. Ako se još nije desilo, s kim bi voleo, ali eto, verovatno si upoznao nekog zanimljivog do sada. Koja mi je najbolja neka scena i poznanstvo, ja sam se loša, poznanstvo, izvini. Pa poznanstvo što nam je donelo muzika je verovatno, bio bi naš producent evo s kojim radimo. On mi prvi pada na pamet, jedan izuzetan čovjek, Ivan Petrović, koji nas je uzeo malo pod svoje i snima s nama muziku, snima našu muziku i mnogo se cima za nas, uprkos toga što nismo očekivali, to je striktno poslovni odnos, ti mu daješ pare da te snimi i to je to, ali inače smo krenuli... Ali on nas je doživio drugačije. Da, malo smo mu onako puleni, znaš, i drži nas i sad nam je bio tonac i radit će nam tonske u budućnosti i to je prvi čovjek definitivno koji mi padne na pamet što se tiče muzike. A ako si mislila na neke ovako ljude... Generalno sam mislila sve. Da, pa upoznali smo, sad smo upoznali malo veće bendove, to je sve bilo ljude koje si gledao iz publike kao bio znaš, i sad kao, si s njim na... Ne, sad smo s njima, ili na Bini, ili imamo probu u studiju, znaš, ulazim ja u studiju, izlazi Cane. I da. Kao susret, ja se postidim, razumeš, ja sam ga gledao, kad sam bio klinac, sam bio party breaker i mnogo sam ga volao i sad kao, ja treba da uđem da radim isto što i on. Da, znaš, da. Eto, to je draž posla. To je lepo. A životni savjet koga se setiš kad te ovako pitam na bum nečiji ko ti je dao neko iz porodice ili neko od muzičara? Neka parola života. Ne jedi žuti sneg, ali to je... nije baš neki životni savjet i nemoj da juriš za tramvajima i devojkama i tako ti, ali to su opšti baš, ali ovako što se tiče životnih, ne znam, rekli su mi nemoj da tragaš za nekim smislom, to ide životno ovako, ne postoji konačan cilj, nego smisao je sve to dok radiš što traži ga, beskonačno nećeš ga nikad naći, ali skoncentriš se na trenutak samo. Na redu je rubrika Pitam te pitam i ova naša čuvena korpica, izvoli, uzmi mi pet pitanja, ali možeš i svaku posebno. Ajde, promišljam da ne uzmem što je neko prethodni uzu, 1, 2, 3, 4, 5, evo. Da ti odgovaram na jednu po jednu, a? Ajde. Evo, ovako. Najluđa stvar. Ali moraš počitati. Najluđa stvar koju si uradio. Joj, koliko ih je, a? Pa, dosta, baš, da. Ajde, najskorija najluđa stvar koju si uradio.
Nemam pojma sad da se setim da mi nešto pada na pamet. Na bini nešto? Ne, na bini. Skoro sam propao mi je ceo telefon i novčanik zato što smo stavili diplomu od drugara i ja sam shvatio da je super da uskočim u fontanu nasred ove Terazije i to sam i uradio. Mislim, sa telefonom? Da, sa svime. Ali sam izuo patike, razumiješ, što je jako bilo bitno. Stavio sam patike kao idemo, sad ću da uskočim, a svi nema, zup. I tu su me ostavili malo da otplem, izašao sam ceo mokar, odveli su me kući. To se ovo vreme bilo prilike neko slično? Bilo je... Nije leto. Definitivno nije bilo leto, definitivno, eto, to ti mogu reći. To. Idol iz detinjstva, Goku iz Maja Kugla. Stvarno? Da, pa prvi pao napad, nema pojma. Pa dosta idola, baš klinačko vreme ti je vreme za idole. Omiljeno piće... Kamehame talas. Kamehame, da. Ja sam, skoro sam moglo sve. Stvarno, da. Ponovio si. Sramota me pred kamerom priznam, ali ja to sve sam moglo. Omiljeno piće je sledeće pitanje, ali to znam, to tačno mogu ti kažem. Viski i to bourbon pijem i to s jednom kockom leda da mi ne razbaži ukus. I to sam i do ćaleta i čim sam krenuo da pijem i ostao sam o tom. I znaš šta mislim, kao kako si cool što piješ viski, razumiješ. Daj neko pivo, bre. Da, ali, ma pijem sve, ali ovo, mi je, ovo najviše volim. Najveći blam. Pa šta bi to bilo? Evo, u skorije vrijeme, rekao sam ti da sam se takmič u retorici i sad tu su me, pričali su mi talenac i pričaš, filozofiraš, super i stignem ja do polufinala i sad to ti je još jedan si korak do nastupa pred 750 ljudi na pravnom fakultetu, to je bitno, to razumeš, je baš onako, da. Jako bitna stvar za karijeru i izađem ja pred žiri, a to su ti 7 ljudi koji ti gledaju i ćute, ne kažu ti dobro veče. I ja da krenem da pričam i krenem da nabrajam nešto i ostanem. I to ti se, ne sme da ti se desi nigde, evo, ni u muzici, nigde ne sme. Šta si, samo si ćutao? Samo si ćutao. Kad prestaneš da pričaš u nekoj disciplini koja ti traži samo retoričku sposobnost da ti pričaš, to ti je propast. Nastavio sam ja, ali te 3 sekunde ne mogu da ti opišem. A tebi su delovale kao 33, vrlo? To su 3 veka moga propadanja kroz zemlju, eto. I nisi ušao u finalu? Nisam, naravno, to ne smije da se desi, omak se ili nisam. Odmah. Kako miriše ljubav? To pitanje je. Baš, na kosu miriše. Na kosu? Na kosu, da. A svaka žena ima taj karakterističan miris svoj i još plus... kože i još plus kose. I to je nekako ti ostaje, naravno, dosta ti prođe vremena pa zaboraviš nečije, ali uvek ti ostaje one najbitnije mirisi. Mislim da sećanja ti ostaju i na tim nivoima. Čulni, to jest vid, uho i miris nekoga. Znači, zanimljiv odgovor, klas. Da. Sad ću da ti dodam još neka pitanja pred kraj emisije, ovako u ovom stilu. Reci mi, kad smo pomenuli sad žene, pričali smo već malo pre o tome kako devojke vole opasne momke, ali jel to je postoje neko specijalno reagovanje na to i da li je to zaista pravilo da na vašim svirkama uvek nekako na isti način devojke reaguju? Ne, jel se trudite da ih zadivite ili je to tako samo od sebe? Naravno, mi smo muškarci, razumiješ što to radimo i pa zbog devojka moramo da se ponašamo onako malo i nadmeno, ipak smo muzičari, razumeš, i to utiče na njih. Najviše se to vidi, nismo Beatlesi, sad izađemo i da vrište sve vreme, pa mi ne možemo sviramo njih, a ne bi ni volao, evo, iskreno. Nego kad siđeš bine, kako ti prilaze, tačno vidiš i ima tu, naravno, tvojih starih drugarica, bivših simpatija, sadašnjih, možda i budućih, nemam pojma, tu su i naše devojke uvek, one nas podržavaju. Kad siđeš i kad vidiš da ti prilaze devojke i da ti čestitaju na tome što radiš, ti znaš da si uspeo i njih da zadaviš na neki način. A mi smo poznati po tome što se skidamo, razumeš, na svakoj svirci, zato što prokuvamo, jel, džuskom sve vreme. Nemoj sam te izgore. Dobro, hoću da im pokažem svoj pivski stomak svaki put, da sam uspeo, da sam se ugojio, pošto sam bio najmušaviji čovjek na svetu, evo, uspeo sam. Da. Devojke, sad sam debel. To je to. A jel bavljanje muzikom i stil života?
Jeste. Sve ta, jest. Taj pijski stomak i sve pa, to. Je, pa ne razumem ja ljude koji se bave recimo muzikom kao, ok, odradio sam to, sad imam kući. Mislim, ok, za poštovanje to, ali ti kad se baviš nečim, ti moraš da budeš sve u tome. Mm-hmm. A rock and roll je kao, postaje malo i ko jazz. Znači, jedna kultura. Pogotovo što je rock and roll i ranije bio način života, to je pravac, nije samo muzika. Nego i kultura generalno. Život, to je način života. I onda mi je sad kažu često, ti si rock and roll zvezda, ali nije zbog ovo što se bavim kao, ili bilo što što pevam, nego zato što... Tako živiš. Za tri dana odim na kafu, pa se tri dana ne vratim kući i kao dođem, majka me gleda. Ništa, neće da ni mi kaže ništa, pokaže mi samo, ja se javim i uđem u sobe. E to je nekako, stil života se mora vezivati i moraš da imaš neke svoje karakteristike u tom načinu života. Recimo, svoje cigare koje pušiš, evo i svoje piće, svoje određeno ponašanje, svoj stil oblača. Jel moraš, znaš kako treba ili sam ne, to praviš od sebe? Sam to praviš od sebe da bi, recimo, ostao upamćen kao način života, rock and roll, on je živeo to. Tebe tera u stvari, sam ti unutra osjećaš da to tako treba. I treba slušati sebe unutra. Često ljudi se ne slušaju uopšte. Oni rade ono što je bilo planirano od početka. Ili kako drugi rade. To je, konvencije, konvencije su uvek tu da isprate, znači oni su tu da isprate, ljudi su tu da isprate puteve koji su već poznati. Mm-hmm. To je neverovatno i vidjet ću 100 puta da neko je nemiran, izuzetno je nervozan, nezadovoljan svojim životom, ali ipak ga živi ne zato što osjeća, on osjeća da ne treba, ali on zna da mora, ali ne zna da mu kaže, da kaže sebi da, a tome što mora ne. Znači, mm-hmm. Tenje uvek, a ne moranje, to ti je odgovor. A kako izgleda jedan taj tvoj savršen dan kad si tako skroz opušten i kad živiš svoj rock'n'roll život? Pa evo, pričao sam ti šta sam danas sve radio. Mislim, nije opušten i dosta je napet u stvari. Mm-hmm. Ali nije savršen. Je li to savršen dan, čak i kada se radi? Pa jeste, na kraju će biti. Evo, ovo mi je dan pun utisaka, znaš. Ja, zbog, naravno, tako je. Ovo će razmišljat ću u ovoj emisiji večeras i šta sam sve pričao. Jel' ovo bio sa sarkazom? Ne. Dobro. Ne, razmislit ću dobro šta sam rekao sve, ali se ničeg ne sećam i onda čekam da to objavite, pa ću ja znati tačno, a do tada ću ja misliti da sam ko zna šta rekao, da i pogledao to, kažem, okej, si bilo. Znaš, kakav je dan, ustanem oko 2-3, to mi je omiljeno, to ako baš mogu da spavam. Radio sam s Jaletom, pošto imam pravnik i pomažem i ja kao pravnik, pomažem njemu da bi pomogao sebi, ali sad znam te stvari da radim, jednostavno znam da... Kroz praksu. Da kucam tužbu, žalbu, podnesak, nemam pojma, te ne spavam sad. Pa sam došao ovdje da pričam s tobom, pa posle idem da pričam recimo o tom scenariju, pa posle idem otvaranje puba novog u Zemu, novo otvorenog, zvani Lakat, da zaokružim cijelo to veče i vjerovatno ću oko 6 ujutru na Bureku Petrović ili nešto tako razumiješ. I to je jedan dobar dan. I to je super dan jedan, da. Lepo. Pa samo sutra će bude teško jutro, to ti ono kažem. To tako bilo, ali dobro. A omiljena predstava, film, šta kad imaš slobodno vrijeme, gdje voliš da odeš, da pročitaš nešto, da vidiš? Mogu da ti kažem predstavu. Knjiga, u posljednje vrijeme što sam gledao, najbolje, a to se dugo ja mi znaju, JDP-u je Histerija, susret Sigmunda Freuda i Salvadora Dalija. Mislim, pošto ja volim Salvadora Dalija jako, izuzetno ga je uglumio Jeftić i to treba pogledati definitivno, preporučio bi ti. Knjiga, opet trenutno što čitamo omiljeno, ima dosta, trenutno je Knut Hamsun, jedan od najboljih Skandinavaca, pisaca. On je jedan jako apsurdan isto pisac, pošto rekao sam ti već da ih volim. I njegova najbolja knjiga je Krug se zatvara. Trenutno čitam Pod jesenjom zvezdom, ali Krug se zatvara je knjiga o čovjeku koji nije imao ambiciju, nije htio da postane ništa. Krug se zatvara. Da, jako zanimljivo. Baš je predstavio dobro jednu priču
koje je potpuno nelogično. Pričali smo o tome da svako mora nešto da radi. Mm-hmm. Sad ima lika koji neće ništa da radi i ne mora ništa da radi, a živi u jednom malom mestu koje se sve snage trudi zato što je nečiji sin da ga on ubede da on mora da bude nešto, ali on gore sve ne, ali ja sam ja. I to je to. I onda sve vreme razmišljaš šta sa mnom nije u redu, da li sam, da li ja postojim bez toga šta sam, a ne ko sam. Mm-hmm. I što još? Zanimljivo. Ko je pitanje? Još? Film? Može film, da. U posljednje vreme, što se tiče bioskopa, sam gledao sve ovako limonade, Doctor Strange, što je izašao novi, preporučio bih ga zbog, ne zbog izuzetne priče, to je za ljubitelje stripa, nego zbog 3D efekata, izuzetni su. I nek, oni sa malo psihički nestabilni, nek ne idu. Mm-hmm. Gleda, eto. Dobro, sve si da mi odgovorio, lepo. Da, da. U toku si sa svim, to je dobro. Stižeš. A pesma za kraj koja će da nas odjavi, ali neka koju slušaš, ne vaša. Koju ti sad trenutno ovih dana voliš da puštaš. Pa, ne znam šta sam ti rekao sve danas. Ajde, kad si sve ovo lipo rekao, možeš i pesme da se sežeš. Iggy Pop, Search and Destroy. To je za onu snagu, ali... To je za... To mu je s albuma, ja mislim, Raw Power, a to je sirova snaga i to je ceo taj album, ja mislim, baš onako je sirov. Uh-huh. I to bi volio da bude i naša muzika, znaš. Uh-huh. Sirovina je jedna, ja samo energija. Uh-huh. Jednog dana. Da, a bit će, nadam se. A da. Pomenuo se sad i u ovoj knjizi, zapravo naziv knjige koja pojma se sadrži taj krug i ceo taj naš život, stalno krug i ova emisija gdje počinje krug, a ti si me pitao pred emisiju, hoćeš me pitati gdje počinje krug? Da, realno, pa znaš da sam razmišljao. Pa ja moram da te pitam. Pa pazi, i sad to sam te pitao pred emisiju, ali bitno je da nisam smislio, znaš ono. A nisi smislio? Ne znam, pa... Gdje zabodeš šestar, mislim, tu ti počinje krug, vidiš ovako i tu je početak. Ali, znači, u centru samog kruga je početak kruga, a svako bi rekao da je u stvari na kružnici, razumiješ? Da. Jako čudno. A to je i život, možda se shvati slično, razumiješ? A ja često pitam i goste koji mi je najsigurniji krug, pošto nekad u životu ih imamo više, nije samo jedan. Ili u okviru tog jednog imamo krug prijatelja, porodice. Da, gdje si ti najsigurniji? Pa cijelo život je u tim skupovima, u stvari, u krugovima. Nekad sam najsigurniji, kad dođem kući i kad osjetim, svaki dom ima svoj, mislim, svako mesto koje voliš ima svoj miris, kao kosa što smo pričali, ima i dom, jedan specifični, moja kuća uvijek mirisla meni na cigare, zato što su moji uvijek pušali, sad sam ja pušač veliki, tako da mi je to i toplina neka, izuzetno i to meni izazove mir. To je mesto gdje sam ja, gdje je to krug, a nekad sam, je to i krug samoće, znaš. Da ti je muka više... Od ljudi. Od ljudi moraš da pobegneš u sobstveni krug i malo se šetaš okolo sam. Da. Jednostavno, nekad su ti oni potrebni. Mi živimo, eto, umetnici žive za publiku, ali nekad im je potrebno da oni sebi budu publika. Retrospekcija je bitna. Sagledaš malo sebe, pričaš sa sobom. To nam je svima potrebno. Hvala. Definitivno, ali ljudi često reću ti razmišljaju, ali... Redko kad se zamišljaju. Nekima je ta samoća gadna i bežanje, zato što tu shvataju ko su i šta su. Nekad će shvatiti da su obični, nekad će shvatiti da su posebni. Neko će biti srećan zato što je običan, neko će biti nesrećan zato što je posebno. Sve to su ti krugovi samoće. Mm-hmm. I evo za sam kraj dok slušamo tvoj muzički izbor i dok ovako ušli smo polako u filozofske teme, sad možemo još 3 sata. Mi ćemo ostaviti sada. Bolje da snimanje završimo. Rekao sam ti da me sećaš kada krenem mnogo da pričam. Nemoj da misliš da je sad došlo do te kritične tačke. Imaš još prostora da pričaš, možemo i posle emisije, ali za sam kraj, za naše gledalce, to je za tebe sreće. Pa, ne znam, neko bi rekao da koji je što to napisao, nedostatak bola. Znači, kad ti ništa ne boli, unutra ti si srećan u stvari. Ali to ne znam da bi se potpuno složio s tim. To je trenutak, znači, ako ti nedostaje bola u tebi, ti si srećan, ali nisi. Ti moraš da to shvatiš. Mora da te prvo zaboli da bi shvatio da si srećan. Znači, aha, da znaš i ovo negativno da bi znaš. Da. Znači, nije samo to nedostatak negacije. To je jedan trenutak kada si ti potpuno siguran u svoju sreću. Uh-huh. Često je ne primetimo uopšte, ja mislim. Često smo... Jeste, istina. Kao što često ne primetimo svoju nesreću pa živimo. Ali sreća u suštini
nije samo nedostatak bola, nego je to i taj trenutak kad je osjetiš, ja mislim. Mm-hmm. Eto. Ja ti želim puno sreće u životu. Hvala ti puno, ja tebi, majke mi. Hvala ti na pozivu. Hvala tebi što si došao, meni je bilo zadovoljstvo, stvarno jako je lep razgovor, filozofski pravi, nema šta. Ma zagrio sam se kroz, znaš, uvek sam stiljiv na početku i onda smo išli kroz i sad mi upravo... Sad bi mogu da pričaš o toga. Ovo je pravi moment, tako da se isključimo. Treba na vrijeme, kažu, kad je najlepše, treba... Tako je, zelo sad bi išao samo na dole, sad bi krenuo s depresivom, među majte kao sreća i idemo... Seci. Da, super. E, hvala ti puno na gostovanju, želim vam puno sreće sa bendom i sa generalno svirkama i promocijom i da slušamo nove verze. Hvala ti puno na pozivu i bilo mi divno s tobom čas. Drago mi. Smo se ispričali i zovi kad god, tu da, smo sledeći put nekog drugog da pričam. Pozdrav ekipu svakako. Hvala. Sad si ti tu, ali evo pozdrav za ceo band. Pozdrav za band, pa. Tako je. Hvala mnogo još jednom, hvala i vama što ste bili uz nas. Nadam se da ste uživali i da ćemo se družiti za tačno mene do dana. Prijatno. Yeah, yeah, yeah. Hore, hore. Yeah, yeah, yeah.